Postoji nešto posebno u kolaču koji ne traži ni koru ni pečenje, samo kremasta struktura koja se nežno stapa sa slatkoćom smokava u savršenom balansu. Za ovaj kolač biće vam potrebno 500 g svežih smokava. Oprane smokve sečem na pola i ubacujem u tiganj. Sada dodajem 4 kašike šećera. Ovaj kolač ukusom podsjeća na knedle sa šljivama. Pritom, ako volite smokve, ova kombinacija će vas zasigurno oduševiti. Sada sečenim smokvama dodajem i 1 kesicu vanilin šećera. Ovo sada ide na kuvanje. Uz povremeno mešanje potrebno je nekih pola sata da se šećer i smokve dobro ukuvaju. I da vas podsjetim da za sve detalje, nutritivne vrednosti i pisani recept posetite sajt eninakuhinja.com. Nakon nekih 15 minuta kuvanja smokvi, u drugi tiganj dodajem 50 g putera. Smokve ponovo mešam, a u drugom tiganju se lagano topi puter. Sada dodajem i 200 g prezli, pa sve dobro promešam. Sada dodajem i 10 kašičica šećera. Opet sve dobro promešam. Sada dodajem i 100 g mlevenih lešnika i 1 kesicu vanilin šećera. Pa opet sve dobro promešam. U proseku bude gotovo oko 15 minuta dok prezle ne dobiju zlatno-žutu boju. Proveravam i smokve da li su gotove, potrebno im je još nekih 5 minuta kuvanja. Prezle su dobile zlatno-žutu boju i smokve su uskoro gotove, tako da isključujem ringlu. Sada prelazim na pravljenje fila sa grizom. U šerpu sam sipala 700 ml mleka kao i 150 g šećera. Na laganoj vatri se kuvaju šećer i mleko, a u drugu činiju sipam 300 ml hladnog mleka kao i 200 g griza. Sada dodajem i 1 jaje, pa sve dobro promešam. Mleko i šećer došli su do tačke ključanja i sada polagano dodajem umućeni griz. Krem se kuva nekih 10 do 15 minuta na laganoj vatri, ali uz stalno mešanje kako bih razbila grudvice. Još samo malo mutim i fil je gotov. Koristim kalup za kolače i torte veličine 20 x 20 cm, pa sipam 1/2 prezli sa lešnikom i šećerom. Dobro rasporedim kašikom. A sada pažljivo sipam kašikom 1/2 fila sa grizom. Kada dobro izravnam krem sa grizom, odozgo sipam ukuvane smokve sa šećerom. Također dobro rasporedim, pa dodam ostatak krema sa grizom. Također dobro poravnam i za kraj preko toga sipam ostatak prezli sa lešnikom. Također dobro poravnam kašikom i kolač ide na hlađenje nekih 2 sata. Kolač je dobro ohlađen i spreman da se proba. E pa dragi moji, ako volite smokve i ovakvu vrstu kolača, možete zapratiti kanal Enina kuhinja Eni's Delight za još puno ukusnih i vrlo kreativnih ideja. A mi se vidimo vrlo uskoro ponovo sa nekim novim interesantnim receptima. Do tada uživajte u svakom zalogaju ovog fantastičnog kremastog kolača sa smokvama. Prijatno!